i po uzoru na sindikat pravosuđa koji je napravio fenomenalnu proslavu gde su jeli se jedne zgodne devojke, ja sam iz poštovanja prema naše jedine dve dame ovde rešio da se evo mi poslužimo sa jednog zgodnog mladića. Hvala vam puno što radite sa mnom u ovoj show, nadam se da ste zadovoljni, trudit ću se da stvari budu još bolje i bolje u vremenu koje je pred nama, a sada sve što mogu da vam poželim je prijatno. Za početak ja ću da nahranim mog Baneta Fukušimu. Prijatno vam bilo. Hvala. Daj mi čačkalicu. Evo ga. Drugari, je bilo dobro, a? Super. Ovo smo sve super. Ajde, idemo da radimo emisiju. Ajde, ajde. Pane, pane, ti samo ostani ovde počisti čoveka ovoj sredici. Ajde, pa dođi onda posle. Ajde. Ajde.